Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. Kuhinja je naša bajka. Buđa! Kuma znajka. Na kojoj vi liniji šoferirate? Pa na liniji fronta, gospođo. Dobrodošli u vaš omiljeni show Majke i Snajke. Raša, umjesto da najavi emisiju, da mene pusti da ja budem samo lepa, on ima neke čudne reakcije, ispušta neke zvuke, zvuči kao autobus koji se pokvario. Ćeš objasniš, Raša, o čemu se radi? Ne, to su moje reakcije na tebe. Inače, ovo čič, to je trebalo da zvuči kao repetiranje, znaš. Shotgun repetiram, zato što mi tako deluje tvoj styling danas, da si ti danas borbeno lepa. Da. Tako, dakle, Rašu, ti daješ komplimente ženama, repetiraš. Ali samo onim borbenim, pravim vučicama, pravim ratnicama. Aha. Dobro. Rašo, uvek kada pokušavaš da se izvučeš i da objasniš, budi još gore. To smo valjda apsolvirali. Pa nemoj da me postavljaš onda pitanja. Evo, činim ti uslugu. Prekidam najavu i neka naš show počne! A ti se, Rašo, saberi do tada. Ove dame su nam već vrlo dobro poznate, ali red je da ih predstavimo. Večeras ocenjuju Tanja, Ana, Jana i Nives. A ovu nedelju edukacije završavamo sa Biljanom. Naše majke koje će dati svoje oštre komentare su Slavica, Gordana, Mima i Dragana. A njihova žrtva večeras je Dragana 2. Zdravo, dame, kako ste? Ne brinite se, puška je zakočena. Jeste. Jeste spremna vas dve da učite da kuvate? Kao zapeta puška. Dobro. Dragana, vi ste pratili svaki proces. Ja kao neko ovako kako posmatraš sa strane, rekla bi da ste vi jedan ozbiljan fan gospodine Raše. Rekla sam ja juče, on ima jednu manu i ja sam baš ljuta na njega jer sam dodala kilogram i po. Da, zato što pravi slatkiše. Šteta, šteta. Previše naša odbogulaš. Pa ne znate šta vam spremam sad sve od slatkiše? E, a što vi imate nešto protiv mene? Ajde, recite mi. Šta imate protiv mene? Ja samo želim da vam bude lepo, da bude ukusno. Da, vama je, na vama je da se gleda. Samo da vam kažem, shvatila sam moj styling za ovo leto. Kao Hogar strašni. Bure, tregeri i boli me ovo za sve. Pa ja sam vam to juče rekla, to je moja ideja, tako ja idem kad cugojim. Ali mi ste rekli tregere? Nisam tačno. A to je moj patent. Pa zato što su mi toliko dovoljno široka ramena da mi tregeri ne trebaju. Dakle, Dragana, bure je uvijek rešenje, verujte meni. Dobro, vas dve dame rekla bih da ste i tekako spremne da kuvate. Biljane, sam u pravu? Ma, naravno, uvijek. Dobro, ako je tako, onda da se mi ubrzamo da što pre dođemo do najboljeg dela kuvanja. Tim Prodanović je na ovaj način došao do ove faze takmičenja. Klizna vrata, gospođo Levo, nemojte da nas nam razvalite vrata. Tako je. Priče. Pileće file, crni luk, mladi luk, paprike, pečuke, paradajz, paradajz, sok, biber, sok. Pa ništa neće uzeti. Alevo, paprika, pešun. Čekaj, polako. Pileće file, crni luk, mladi luk, paprike, pečurke. Ali ja verujem da 46 minuta će biti sasvim dovoljno za ovo jelo. Spremite se za kuvanje. Hvala, dakle, gledate Rašinu kuhinjicu. Obavezno. Bravo. Kako ide njoj? Meni se ne sviđa uopšte. Što? Ja drugačije isto radim. Ne. Snajka, šta radiš? Jel znate? Znam. Bez brige. Šta cediš? Pa pusti, kuva. E, kaljinka, kaljinka, kaljinka maja, sad u jagda maljinka, maljinka maja. Mučkalica mora biti sočna. Sočna. Biti sočna. Biti sočna. Pa si čula kad je rekao Raša? Mora. Poslužite se. Poslužite se, ne stidite se. Da, samo navalite. Pa imala je tremu, ali mislim da je ova pileća mučkalica ipak joj išla od ruke i da je lepo. Pa možda za nijansu ovo levo. Levo? Da. I ko je pravio? Ja mislim da je to majka. Da je majka?
Miloše, nažalost, nisi pogodio. Miloše, dobrodošao kod nas. Bolje vas našao. Stiže vaš tim do pripremo za polufinale. Šta kažeš na to? Jesi se nadao? Pa, ja mislim da mi idemo u finale, da ćemo da... Bravo, bre! Pa tako, iskreno, bre! Bravo! Jesi prethodnih puta pogađao, jela? Ne, promašio sam. Stvarno? Da. Nijednom nisi pogodio? Ne. Miloše, ajde večeras to da ispravimo. Pa, valjda ću uspjeti. Probat ćemo, dobro. Ajde, Brašo, prvo birate jelo. Ajmo ti ja da izaberemo jelo. Stani ovdje pored mene, da vidimo gde ćemo mi to da otputujemo večeras. Kaži broj. Kaži broj. Pa može 10 ko prošli put. 10 ko prošli put, misliš da ti je to sreća? Pa da probamo. Ajde da vidimo, iza broja 10, gde putujemo? U Argentinu. Opa! Može, egzotika neka. Egzotično. A spremaju empanade, još kad bi znao ja šta je to, to bi bilo divno. Rašo, pa evo na slici se vidi. Neke lepeze. Stani ti ovdje neke školjkice lepeze. Školjkice lepeze, Rašo. Empanade, to mi liči kao neka limunada. Dame, jasno vam je da Raša vas zbunjuje i hoće da vas uplaši da ne zna kako se sprema to jelo. Ali zamislite zaista šta bi nastalo kad on zaista ne bi znao da spremi. Pa haos, naravno. Dakle, ova emisija će biti haos. Tako da sve ovo je za Biberio Raša i zemlje i jela. Ne brinite se, sigurno će vam pomoći. Zvuči nepoznato, jel znate šta je ovo? Ma znam, ali vremena treba za to. Da čujemo, šta je ovo? Pa to je nešto poput, ajde najprostije, rečeno zatvorene pizze. Zatvorena pizza. Rašo? Pa ajde, najjednostavnije reći. Najpribližnije. Dobro, Dragana. Svaka čast, Dragana, svaka čast. Znate osnovu, to je najbitnije. Dobro. Ja pojma nisam imala. Ja isto. Meni ovo, da mi je rekao neke školjke, ja bih rekla aha. Špansko selo neko. Da, dobro. Šta ti kažeš? Pa ja mislim da ću uspeti. Da ću uspeti, dobro. Odabrali smo dakle jelo, izvoli na pijecu, zauzmi svoje mesto, sačekaj svoje dame, a vas dve se spremite za nabavku. Drage dame, imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Za svaku zaboravljenu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. Miloš vas čeka na pijaci, a vaše vreme za nabavku kreće sad! Eto, Raš, opet sam te poštedala. Vidim, ne voliš da pričaš, ne ićeš. Ja samo voliš da kuvaš. Dok ne trebam... I imate još minut i 50 sekundi. Čekaj, čekaj. E, stvarno se osjećam... Jo, aman. Sad ćeš ti, Rašo, da se skineš. Čekaj, preslačenje ide posle. Frižidera. Jedva čekaj. Moram ti priznati da si mi nekako najslađu u tom modelu. Lemena, jupina, pušteniji si dosta. Šta još ima iz frižidera, brzo? To je to. To je nešto juče brzo. Ovo će biti neka frka, bit će tuč. Gdje je brašno? Miloš je prebrzo, pa se nerviraju. E, ali dobro je glasanje, nisam ga čuo ovdje uopšte. Sok od paradajza. Čekaj, sok od paradajza, dobro. Šta još im iz ovoga? Ljudi, ovdje je borba. Beli luk. Korijander, limun. Lele. Korijander. Samo da se ne pobiju. Gdje je bre meso? Gde bre, meso? Brašno. Seko, ode nam cijela dekoracija od belog luka. Stvarno? Metar. Luka. Brašno, puter. Uzela cijeli venac. Još 50 sekundi. Čekaj, to sam našla. Gde su ljute papričice? Aman. Još 10, 9. Šalim se. Šalim se, idemo. Jel' gotovo? Šalim se, nije! Nije, ima još 30 sekundi. Pa što zezaš? Aleva, paprika. Pa rekla sam, šalim se. Sok od paradajza. Ja to vama, Dragane, nikad ne bi uradio. Limun, nemojte limun. Kisela pavlaka. Još 20 sekundi. Korijander i limun. Ostavite nam dekoraciju na pijaci. Brašno, puter. Pazite dekoraciju. Ma nema. Sok od paradajza, crni luk, bijeli luk. Još nisam čula da je neko rekao ima sve. Ne, jes čuo kako viču? Osam, sedam, šest, pet, četiri, tri, dva. Snajka, napusti pijacu. Snajka, bravo, gotovo. Miloše. O, Boga mi se glasam. Izvoli. Dekoracija! Briga me. Tačno, je li ovo beli luk? Beli luk, molimo. Dragana, a šta ćemo s ovim što ste odlepilo celo tepi? Ne date jedan čen.
prilikom nabavke na pijaci, znači jedno 10 puta sam gledala, moj sin je čitao Beo Luka, Beo Luka, Beo Luka i onda sam stvarno poludala da toliko mogu da budem, bez obzira na naočare i dobru dioptriju, da toliko mogu da budem slep i da ne vidim Beo Luka i onda sam ljuta na sebe da ograbila dekoraciju. Miloše, izvoli. Brašno. Brašno? Tu je. Nije tu. Dva minuta manje. Puter. Puter? Puter. Ne. Četiri minuta manje. Četiri minuta manje. Aleva paprika. Šest minuta manje. O, dobro, šest minuta manje. Mlevena junetina. Osam minuta manje, Snajka nema. Sok od paradajsa. O, bravo, Biljo, svaka ti čast. Bravo. Crni luk. Crni luk? Crni luk imate. Tu je. Bijeli luk. Čekaj. Nema beli. Crni luk tu je. Beli luk. Nema. Ljuta papričica. Ovde smo imali neki jako čudan crni beli luk, pa sam ga ja odstranila, ljuta da ne kažem dekoraciju. Ljuta paprika. Oni da završim, bre. Čekajte. Koliko je to sad minuta manje? Koliko je minuta posle belog luka? 10. Šta je sledeće? Osam. Kisela pavlaka. Ne. A ljuta papričica? Posle belog luka šta je? Ljuta papričica. Jel imate obe? Nema. 12 minuta manje. Šta je sad dalje? Kisela pavlak. Imaš? Ima. Kisela pavlak. Ima i zamisli. Bravo. Maslinovo ulje. Ima. Nema. 14 minuta manje. Korijander. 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 Nema. 16 minuta. 16 minuta manje. I limun. I? Limun. Limun. Evo ga limun. Bravo. E, dobre. 16 minuta manje. Miloše, tebi hvala. Vas dve, nemojte ni da pokušavate da se žalite Seki, kako nema namirnica na pijaci. Kako ma nema. Sve... Ja sam donela Beo Luka sa Ovenasa, sa što neko nije to prihvatio. Jesam ja kriva? Je, tačno. Što bi vi bili krivi? Vi ste doneli, a mi smo krivi što nećemo da jedemo dekoraciju stiropora. Jeste. Da vam kažem, trebalo je pružiti mi šansu da sa tom dekoracijom spremim. Sram nas bilo, tačno. Ju, ju, ju. A ko bi degustirao, pošto mi nećemo sigurno? A verujte mi, ni moje kokoške ne jedu stiropor. A neće ni sin. Neće a neće ni sin. A on pogotovo. Onda bi on pogodio da je jeo njemu. Dragana, žao nam je. Ali ne sumnjam u vas. Vi gledate Rašinu kuhinjicu redovno, sve vi znate, samo se malo pravite. Dobro, 16 minuta manje. Miloše, tebi hvala. A vas dve se spremite za kuvanje. Ali si me zabiberila, svaka ti čast. E, pa ja kad zabiberim, ja zabiberim. Zabiberila mi Seka, baš pravo. Bog nedostatka vremena, i Dragana i Biljana će pržiti svoje empanade. Raša je bio 800 puta, ja nemam koga da pozovem. I onda sam odlučila da malo proširim spisak gostiju. Raša predaje, a ona tamo reklamira svoju cvećaru. Znači... Jadna ti, a ti moraš da odgovaraš sve. Duša moja. Pa, mnogo volim da pričam, to mi mana. Uspjeće se, sećemo to na pola. Ono što sam planirala. E, šta? Požurite! Šta se te? Sos! Uplaši me, čoveč! Da li će našim damama biti dovoljno 44 minuta za empanadu, saznaćemo uskoro. Vaše vreme za kuvanje dame kreće sad! Srećno! Ali... Rašo. Ajmo prvo da me čujemo. Hoćemo? Ajmo da te čujemo pa da ti nama napraviš po jedan šampanjac crvene boje. Nešto crvene boje, šta da napravim? Hoću. Ovako, dakle, empanada. Vrsta, ja ću vam sad pričati bukvalno srpskim jezikom kako biste razumeli. Empanada, najsličnije da kažemo nekim tašcima, testo, punjeno, pireoške i tako dalje. Naravno, videli smo... Evo, danas već peti dan, kako imena jela znaju da zbune. Tako je. I onda mislite, ne znate šta je, u principu vi ste to već spremale, ali jednostavno niste znali da se to tako zove. Ne, tako, ovako se mučka. Eto. Dakle, to vam je uslovno rečeno da kažemo vrsta punjene pite koja može da se prži ili da se peče. Samo punjenje je
opet da kažemo na taj neki argentinski način. Sad ću vam ja ispričati šta je argentinski način. Jedan od popularnijih argentinskih specijaliteta je argentinski ćevap. Šta je to? To vam je mlevan meso koje je pomešano sa kuvanim krompirom. Takva bi i masa za punjenje trebala da bude, međutim namerno nisam to želeo da uradimo jer bi onda stvarno trebalo mnogo vremena. Tako da vi ćete napraviti to punjenje sa junetinom, lukom i tako dalje. Testo je, da kažemo, klasika. Jedino šta je tu drugačije, to je da maslac, odnosno puter, se renda. Dakle, obično u testa stavljamo rastopljeni puter, međutim, u ovo testo se puter renda. Bravo. Trebamo da dobijemo za početak sipkavo testo, koje ćemo kasnije dodatkom jaja i malo sirćeta, naravno i hladne vode, dobiti u stvari da jeknu u finu, ujednačenu, glatku masu, koju ćemo kasnije da punimo. Ovo testo bi inače trebalo da odmori nekih 2 sata, Međutim, naravno, mi nemamo toliko vremena, tako da ćemo raditi brzinsku varijantu. Ono što može da utiče na to odležavanje je samo mekoća testa. Tako da i majke i snajke, možda će postojati mogućnost da će testo biti za nijansu tvrđe, zato što nije dovoljno odležalo. Ali eto, da znate da je to to. Da imamo vremena 2 sata, testo bi odležalo i bilo bi savršeno, mekano, sunđerasto, i ostalo. Inače, argentinska kuhinja se odlikuje takođe, pa da kažemo, slična i brazilskim. Generalno slična je tim južnoameričkim, sve te kuhinje su generalno dosta slične. Koriste i korijander, dosta limun, generalno je takva sveža, osvežavajuća hrana. Inače, ako niste znali, na primer, ono čuveno to njihovo južnoameričko pivo, da ih sad ne reklamiram, videli ste. Ja, samo argentinski biftek. Da, koriste inače generalno puno mesa i zato i znaš za biftek. Argentina je inače poznata po govedini, odnosno junetini. Najbolja govedina, junetina se mogu probati tamo. Imao sam prilike da probam ne direktno u Argentini, ali sam probao ovde argentinsko meso. Stvarno jeste fenomenalno. To kažu i za... To kažu i za vino, je li tako? Jeste, i za vino. Argentinsko vino je stvarno poznato. Kaži mi, da li je ova empanada njihova brza hrana? Može se služi kao predjela. Može da se kupi naravno i kao fast food. Sigurno. Ali si mi zabiberila, svaka ti čast. Pa ja kad zabiberim, ja zabiberim. Zabiberila mi seka, baš pravo. Ženo. Rašo, molim. Je li imaju slatke empanade? Po, to možemo da izmislimo. Ima sa jabuk. Da, ali to nisu prave. To je modifikacija, odnosno što ja volim da kažem, varijacija na temu, komercijala. I to je u redu. Da, jesam pričao o testu, što ide u testo? Rekao sam samo da je manje više klasika. Nije baš totalna klasika. Rašo, sve što je ukusno je u redu. Pored toga što ide taj rendani puter, dodajemo i malo sirćeta. Malo sirćeta? Ne, niste. Alevu papriku možete, to je stvar ukusa i boje. Eto sam htjela da pitam, jer neko da, neko ne. Stvar ukusa i boje, po vaše želje. Da, bez aleve, sad ću vam reći zašto. Ja trudim se da u testa ne stavljam alevu papriku. Prvi razlog mi je što mi testo potamni. Dobio drugačiju boju i hoće nekada me prevari da mislim da je gotovo, a ono nije. Baš si ga zaljutila. Stvarno. A koliko sirćeta, ako nije problem? Pa recimo na tu količinu, koliko ste otprilike brašna stavili? Otprilike 200 grama. 200 grama, stavite... 300. Nema tu 200, ima tu više. Stavite... 300, da. Pa otprilike kašika na 100 grama, dakle 3 kašike sirćeta. Kašike. Kašike, da. Znate možda šta sirće daje testu? Kažite, kažite. Pa ko ne zna, pa ko? Pa ja ne znam. Pa lepo da izgled rastrese testo. Da bude ono kompaktno kad krenemo da... To je, evo sad recimo, prebacujem se na burgere, ali na primer, američki recept za burgere je mleko i žumance. Šta se time dobija? U meso. U meso, da. Mleko i žumance. Na kilogram mlevene sveže junetine, najbolje recimo da ide za burgere, onaj deo ne treba baš da bude ni masan, ali onako malo prošaran. Vrat je recimo najidealniji juneći. Dobro. Na kilogram mlevene junetine ide jedno žumance i 100 ml mleka. To se zamesi i šta tu dobijamo?
To ovaj Veljko baš ovaj kaže. Kada peče burger, burger treba bude rastresit, a opet da se ne raspadne. Mm -hmm. E, ovo mu daje kompaktnost. Kad zagrizeš, neće da beži sa strane, mm -hmm. a kad jedeš, dobiješ rastresitos. To je, eto, američki burger. Ja srpski sad sam stavljam. Malo rekao neku jednu tajnu, jedne velike... Znaš, ja srpski stavljam dve jaja u punjene paprike. I to lepo izmešaš. Ali ovde nemamo jaja. Da, nema. Znači, ne stavljaš ništa da bi zatvorio papriku. Da. Se dodaju ne. Jaja ovde? Ne, ne. Da, nema potrebe, ne. Da. Zato što ga već... Jaja, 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 posle, da. Kad se peče. Ili ima, ili bilo jaja? Hoćete ne. Da donesem? Nema jaja ovde. Hoćete jaja? Pa je li treba? Hoćemo. Pa vidi, u principu... Ne treba. Može i ne mora. Ajde, ja kako je lepše? U principu, 10 minuta pre... Ja nikad ne mažem ni kiflice, ništa pre. Ja pred kraj 10 minuta, onda izvučem i namažem. Mislim, smo u testo da ubacimo. U test, u testo da ubacimo. Dobro, dobro, dobro. A ne treba ni prašak za pecivo ili tako nešto, ne? Pa po recepturi bi trebalo da ide test, ovaj, i jaje u testo, ali ajde da probamo bez. Tako je, da vidimo. A prašak za pecivo, ne? Pa, s obzirom da ne idu jaja, onda bi možda bilo okej da ubacimo prašak za pecivo. Ako ubacujete jaja, onda ne trebate prašak za pecivo. Onda da ubacimo malo praška za pecivo. Ja neću. Da. Ja volim original. Kad sam dobila jelo, već mi nije bilo dobro. A onda kad sam videla koliko smo izgubili, onda mi tri puta nije bilo dobro. I znala sam da neće to biti... ono kako bi trebalo, ma ni približno od onoga kako bi trebalo da bude. E sad, opet pitanje. Ja kad pravim, ja odmah podelim na delove koliko mi treba i tako ostavim da se odmori. Izvolite. Okej. Okay. Prašak za pecivo, jeli bi? Da, da, ako može. Pošto ne stavljam jaje, jel? Dragana je odlučila da ne stavlja. Ne, ja ne stavljam celo, jer imam utisak da mi se brže odmori kad je odmah na lopticama. Sad to delimo, ovo će biti velike. Pa vi znate da vama treba 7 zaloga, ja mislim, tako da odlučite. Ovde može koma to više. Pa, bolje pa dobro, ne morate sve. Stavim samo prašak za pecivo. Stavim. Da stavim jedno jaje. Stavim, ček sam da je. Kako je to? Stavim. Dakle, Dragana pravi... Okay. Bez jaja. Biljana će dodati jedno jaje, da. A Biljana će dodati jedno jaje. Ajde da napravimo, eto. Dobro. Dva načina. Dragana, da li ćete vi vaše empanade u rernu ili u tiganj? Kako vi odlučite. Kako vi odlučite, ja bi voleo da imamo... Ja u principu ne volim ništa prženo, iskreno. Izvolite onda, rerna, uključena je, 250 stepeni. Ali ako je njoj teže da peče, ja mogu i da pržim. Meni je teže da pržim nego da pečem, ali dobro, sve jedno mi je u stvari. Pa, brže je u svakom slučaju kad se prži, ali... Kako god. Ajmo da vidimo dva načina. Što si lepa. Hvala ti, ćemo se, valjda. Dragana će, dakle, da peče, a Biljana će da prži. Što znači Dragana u rernu? Biljana na tiganjiče? Biljana na tiganjiče. 30 minuta. Imate 30 minuta, hoćete stići? A mogu i ja da pržim? Možete. Može, pa slobodno, šta? Možete. Vidite da vam vreme... Dakle, zbog nedostatka vremena i Dragana i Biljana će pržiti svoje empanade. Uputili smo ih u proces i... Vreme je za moj šou! Zekin šou! Sve majke i snajke su bile moji gosti ove nedelje. Raša je bio 800 puta, ja nemam koga da pozovem. I onda sam odlučila da malo proširim spisak gostiju. Da ubacim malo i sinove, muževe, imaju oni nešto da kažu. Nekako sam shvatila da vi vrlo kratko provodite vreme sa nama. Dođete, izaberete jelo, odete, degustirate i ne stignemo ni da se ispričamo. Sad je idealna prilika. Nenade, kada sam te konačno dovukla u svoj šov? Kaži ti meni, Nenade, tvoje dame su dobro kuvale? Da. Želim iskren odgovor. Šta misliš, da li tvoje dame mogu da pobede? Pa ja se nadam da mogu. Pa jel veruješ u njih? Verujem. Ti znaš
da je glavna nagrada porodična vikendica, ključ u ruke. Ili vi imate već neku ideju gde bi mogla ta vikendica ako je osvojite da bude? Ili imate neki plac? Naravno, na Vlasinskom jezeru. I ja. Stvarno? Ja, Milina. Seko. Pa to bi baš bilo lepo. I tu bi stvarno konačno mogli da gostujemo, ja kao tvoj menadžer novi. Da. Mogli bi, Raša bi tamo mogla snimam svoj show. Talk show. Na Vlasini. I da mi svi opet gostujete. Može. Stanković i ti. Pa ja sigurno. Da, pa ba, bez tebe nikako. Ja, znaš čega ću se samo plašiti, Seko, izvini što te prekidam. Pa plašit ću se kad budemo sad završili snimanje Majke i Snajke, pa ti kad budeš stvarno imala svoj talk show, ja neću onda moći da budem svaki dan gost, jel da? Mislim, nije u redu. Pa, Rašo, možemo da smislimo nešto. Što se tiče gostovanja mog muža kod Seke, za malo da izbegne, ali nije mnogo pričao, u suštini je bilo interesantno. E, vidiš, Nenade, kakav je Rašo. Ja sam tebe zvala u gosta, on ti ne da progovoriš. Pa neće čovjek, sigurnije da priča kad sam ja tu pored njega. Evo, pita ga. Da, ne mrdaj da te. Ne mrdaj, čuješ šta kaže, ne mrdaj. Ne mrdaj. Ne mrdaj po bratima. Dobro. Nenade, Slavica se uvek smeje. To je njena dijagnoza, što bi rekla neke majke. Nasmejana je. Je li ona uvek takva? Da, ona je po prirodi takva. Da. A ti? Po ja. I ti? Pa, do nekle. Do nekle. Ne. Da, dobro, jel imaš braća i sestara? Da, sestri. Sestru. Je li ona takva? Pa... Mirnija, poučenija? Može da se kaže da je na majko malo. Stvarno? Da. Dobro. Svi zajedno radite, imate porodični biznis. To smo nekako videli od početka, da ste vi jedna jako složna porodica. Da. I zaista mi je jako drago da imamo takve porodice kod nas. Ja vidim da ti nisi baš raspoložen toliko da pričaš kao što bi bila možda tvoja majka ili tvoja supruga. Tako da neću više da te mučim, Nenade. Baš to. Vidi ovog Raša jedno čeka da sedne na tvoje mesto, pa ako hoćete zamenite se, Rašo. Ide maca oko tebe. Izvolite. Nenade, hvala ti. Hvala vam. Izvini ako sam te iznenadila ovim brzim pozivom u moju emisiju. Hvala. Ali meni je bilo drago da smo se malo ispričali. I meni. Ćao, Nenade. Izvoli, Rašo. Rašo, šta se desilo u tvojom životu od juče? Sestra slatka, neš verovati. Šta? I ja imam svašta da ti pričam. Slušaj. Slušam. Krenuo sam kući posle naše emisije. Pa da, gdje bi drugo nego kući, tačno? Pa gde ću, šta ću, lepo sam se naspavao. Ujutru sam se probudio, doručkovao i došao opet ovamo. Eto. I kako nema noviteta? Tačno. Novi dan. Novi dan, ovo snimanje sve. Nikad nisam imao dan kao što je ovaj danas. Dobro. A šta kažeš, Rašo, na jučerašnji loses? E, mogu ti reći da sam prijatno iznenađen svojim umećem kod Nives. Da. Baš sam lepo si spremio sve. Lepo sam spremio. Preukusno je bilo. Pa dobro, ja sam želao samo malo da pomognem, ali mislim da je... Da su onda njih se dve, ruka otpustila. Jeste, njih dve su juče naučile, ja se nadam, da su naučile da prave... Sigurno. Losos terijaki. Generalno, sigurno. Generalno, terijaki mislim da su naučile da prave. Pa za tih 16 minuta mislim da bi trebalo da stigne. Ako ne stigne, verovatno će Raša pomoći, tako da biće to okej. Okay. Ana, dođi kod mene. Dođi, Ana. Odi, Ana, zagrijao sam ti Ana, ovaj stolić. Ana, ti si meni ovde policajac, sviđaš mi se, dođi. Ne. Odi. Rašo, napusti mesto, Rašo. Ne, evo. Zvolite, ti mi je drago, ali nekad moraš ja se stvari, makneš. Ja u stvari njima čuvam mesto, znaš. Ana, ja znam da ti pomažeš. Ne, ja sam htjela da pomognem, pa stvarno. Pa znam, šta je uradila? Ne, mora da krene da razvija testo, neće stići, stvarno. Da. A kako ide inače? Pa nije ni meso gotovo. Pa i ja osjećam da neće stići. Ništa onda, Biljana, slušaj šta ćeš da uradiš. Mesto nemoj da distaš, stavi ga u manjem sloju. I prži sa svežim mesom. Barem eto da tu skratimo vreme. Šta da radi? Manje mesa da stavi svežeg mesa, manje da stavi u fil živo. I malo će duže da prži, to je to. Ana, zanima me šta vi to tamo to rokate, šuškate, sve vreme šapućete, ogovarate, šta radite? Mi pričali smo o cveću. Šta? O cveću smo pričali. Ana? Ne, ozbiljno. Pa bar da si me slagala. Nisam stvarno. Raša drži čas, a vi pričate o cveću. Viš da ste se zagrsnu, morao sam vodu da popijem. Ne mogu da verujem da je čujem što ona priča. Je li to Tanja kriva, ona je cvećarka? Da, Tanja ima i piljeru i cvećaru zajedno. Da proprži malo. Ona je kriva. Tome malo. Ili ne.
Raša predaje, a ona tamo reklamira svoju cvećaru. Znači... Jadna ti, a ti moraš da odgovaraš sve. Duša moja. Pa, mnogo volim da pričam, to mi mana. Ako? Bržim. Ništa, ako voliš da pričaš, dođi kod mene. Ana, slobodna si. Ajde. Tanja? Odmah. Dok je Nenad bio moj gost, primetila sam kako ga gledaš kao da je jadan na osuđeničkoj klupi. Ovako. Što? Razmišljala si 100% šta li će da kaže? Ne, šta nego da li će nešto da kaže? Šta se ćutao? Da li će nešto da kaže? Da li će pa on nekad da kaže nešto? Pa rekao je, ispravo 4 reči. U, super. I to sam izvukla ja. A nisam ni čula ništa. Da, ne, možda na mamu. To je rekao. Tanja, ti si kuvala prva? Jesam. Sad su ti se već utisci slegli, sigurno. Da. Šta kažeš, je li tvoje kuvanje bilo uspešno? Pa ne baš, zato što nisam poznavala jelo, nisam znala redosled. Meni nije problem da bilo šta skuvam, ali mi je potreban redosled aha, da znam. Šta je? Dobro, ali koliko se sećam, ti spremi, boga mi, i lazanje i supu. Jesam. No, a jesam. Lepo su mi jeli. Te lazanje prijetno. Su se jele posle snimanja. A, ja se baš pitam da li su gde se jele. Gde su, šta su, ne? Gde, šta su. Pojelo se, to sve svi su bili zadovoljni. E, super, baš mi drago. Pa, prijetno vam bilo. Da. Nego, Tanja, ti nisi čula Nenada, ali jedna od te 4 reči koje je izgovorio je bila na temu vaše potencijalne pobede. On kaže da veri da možete pobediti, da imate i plac da bi se stavili vikend. Sve on isplanirao. Jeste? Samo nas dve butu tamo. Da, vas dve gurnu u vatru. A šta ti misliš, da li vas dve imate šanse da pobedite? Pa nada uvek postoji. Da. Pa bravo. Tako i treba. Stigle ste do polufinala, što ne biste do finala, a što ne biste i pobedili. To se nikad ne zna. Bitno je samo da se trudite svi, da učite, da slušate, da pratite šta Raša priča, što nije slučaj tvoje svekrve. Manje, manje. Pa dobro, tu sam ja. Ona svoj posao, ona po svom, ali tu si ti da izvučeš prosek. Prosek. Dobro, znači ćemo svi zajedno. Tanja, rekao si da voliš da pričaš. Je li ima neka možda anegdota koja se dogodila u vašem boksu, pauzama, neka smešna priča ili nešto što ti je zasmetalo ili vama? Ili... Pa uglavnom ne, mi smo i prošli put kad smo bila i sad smo dobar tim. Nekako, nemoj da se uvrede sve krve za razliku od njih. Aha. Su previše stroge, mi smo previše društvene i pričamo o svemu. I o porodici, i o životu, i o poslu, i ovde pratimo. I... Pa dobro, a ne znači da su one stroge ako kažu svoju ocenu. Ja ne mislim da su stroge. Ja recimo baš mislim da ste vi blage. Jeste, da jedna drugoj dajete ocene tako što ste super i što ste se upoznala, ne kako im je jelo. A to može malo da bude i medveđa usluga. Jeste, upravo ste. Da. Tu se slažem. A misliš li da se majke međusobno ne slažu dobro? Pa ne baš. Ne baš, da. Pa dobro, vidi se to. A zašto ne slažem? Da. Pa dobro, zato što su one možda malo starije, imaju više iskustva u kuhinji, pa onda svaka misli da najbolje zna. I onda se to malo kosi. A kod Snaje i kod svekrve, svekrva nekako uvek malo popusti, kaže moja Snajka je mlađa, ona uvek je ona rečenica na mlađima, sve to ostaje, ona uči, ona najbolje zna kolača, a ja ova starija jela. I uvek se tako podele majke i Snajke. Mora i malo tolerancije i podele poslu. Ali kad se nađe puno majke na jedno mesto. Vidla sam, sad je strašno. Ko je pa nema tu popuštanja, pa ja samo gledam za moja svekrva da je ovde. Da jes? Vi ste svi, pa ja ne znam šta bi, pa ne mogu, pa ona najbolje kuva, pa niko ne zna kao ona da kuva. Pa ona bi se njima pridružila na jedan. Uklopile bi se. E, onda bi pričali sa nama o svemu tamo. Uklopile bi se u društvo. Zato što oni tako svi misle. To su iskustva, godine kuvanja. Svaka od njih ima razloga to da misli. Godinama kuvaju. Jeste tako. I to je nekako po prirodno je. Ajde se vidimo mi za 20 godina. Da, iste ćemo biti. Iste. I svaka veruje da je njen način najbolji zbog tog iskustva i godina, tako da verovatno je zbog toga i dolazi do košenja kod njih jer su vrlo, vrlo slične sve. Znači samo godine iskustva je to problem. To smo ustanovili. Tačno, da. Dobro, Tanja, hvala ti puno. Hvala vam. Prijetno. Ako hoće neka majka da mi kaže ko se sa kim tu ne slaže, neka dođe. Prijelo mi je gostovanje kod Seke u šovu. Nisam
očekivala da će da kaže da sam najrealnija, ali nisam očekivala ni da će da me pozove. Meni Tanja je rekla malo pre da se majke međusobno ne slažu, dok majke funkcionišu sjajno. Sad ja hoću da čujem od vas nešto više o tome. Ko se sa kim ne slaže? Sad ću da vam kažem, iskreno ću biti. Naravno. Prvi put od kako ja učestvujem u ovom serijalu, prvi put smo sada složne, uglavnom, pod navodnicima. Složne? Složno, mislim, u kom smislu složno je to da se družimo, da pričamo, da se zezamo, mislim, eto, u tom delu. Ali što se tiče tog takmičenja, tih ocena u stvari, krajnjih, pa nikad niko nije zadovoljan. Ja sam u principu uvek nekako čini mi se strožija, pa me posle peče savest. Ja se trudim da budem realna, ja pođem od sebe. Ako nešto, ja sam rekla kad je bila ocena moja, kad je bilo ocenjivanje mene, da sam ja prezadovoljna, ja to nisam očekivala. Jer ja da sam sebe ocenjivala, ja ne bi dala te, osta dala bi niže. Znači, pođem od sebe i uvek se trudim da budem realna. Kad sam realna, ne valjam. Nikome od njih ne valjam, ni jednoj. Što nisi ovako, što nisi onako, mislim, nikome ne možeš ugoditi. Što bi stvarno trebalo da bude fair, stvarno bi trebali da ocenjimo onako kako ja osjećamo se, i kako realno. Mislim, ja se ne ljutim, zaista. Mislim, ja mogu sebi da dozvolim i da kažem da kad smo se ja i Nives takmičili, Nives je uspela da završi njeno jelo bolje od moga. Ja to znači mogu otvoreno da kažem. I sada, bilo koja od nje, da ako mi se dopadne i da je bolje i da je određeno, sve ću kažem i daću tu deset. Ali isto tako želim da kažem, ako mi se nešto ne dopada i ako mislim da ne treba, da neću dajem nekome ocenu zbog toga što mi, da nekog ne uvredim ili ako mi se neko dopio. Meni to bez veze. Da, ovdje stvarno, mislim, smatram da desetku dati za neko jelo, to stvarno mora bude perfekcija. Upravo. Neviđena. Neviđena perfekcija. A to po meni može samo onaj ko se bavi profesionalnim kuvanjem. Tako je. Mislim, i kraj priče. Dragana, rekli ste da je ovo prvi put da ste u ekipi majki koja se slaže. Slaže se, zašto vam reći, u kom smislu? U tom da se šalimo. Da, da, da. Da se šalimo. I znači, jel imate možda iz nekih ranijih ekipa neku neprijatnost, ne morate ništa imenovati, jel se dešavalo da... Pa jeste, isto se dešavalo kao što je, na primjer, se naljutila Tanja za ocenu. Mislim, ne znam da li se naljutila, ali je pogodilo. Bilo je, ali, na primjer, ima iz prethodnog mog učešća jedna žena koja je na mene ostavila jako pozitivan utisak. Vi ste je zvali kapetanica ili generalica. Aha, aha. Znači, to je jedna toliko pozitivna osoba da ta mene žena oduševljava. Jeste. I ja bih volela zaista da ako ikako može, da u finalu budem sa njome. Ako ništa drugo... Ako prođete? Ako prođemo, da, normalno. Ne u finalu, u polufinalu sam tela da kažem. To je, izvinite, lapsus. Ništa. Zbog toga što meni je ono lepša dan. Dobro, ona je jako pozitivna. Mislim, znamo o kome pričate. Dobro, Dragana. Imamo još, hvala vam puno. Ništa, hvala i vama. Hvala na iskrenosti. Ja moram, nažalost, da privedem svoju emisiju u kraju. Još 4,5 minuta do kraja. Tako da, vraćamo se kuvanju. Evo ga, moj menadžer opet. Second show je mnogo zanimljiv. Ja ne pamtim kad sam se toliko smejala. Mislim, zaista izvanredan. Meni je uvek super kod Seke kad me pozove da gostujem. I meni se to jako dopada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dragana, molim vas, znači, koliko imate, imate. Dajte samo, servirajte, podelite na 6, odnosno 7 zalogaja. 7, tačno. Biljo, kreni u serviranje, molim te, 2 minuta imaš, da imamo jedno kompletno. Hoćete imati barem 4 gotove? Eto, 2 su gotove. 1, 2, 3, 4, daj ti tu. Podelit ćete ovako za seku. Ajde da nam izvadim tanjire. 6, 2, 3. Daj. Op. Moramo se ubrzati. Još minut i po, op.
Ajmo, Dragana, ubrzajte se. Mene je vata panika. Mene je već uhvatilo, pa nema kut. Ja. U stvari nije, znam da neću uspeti do kraja. Nećete, uspjet ćete, sećemo to na pola. Ono što sam planirala... Ko mi je sklonio? Požurite! Šta se dešava? Ko mi je sklonio? Ukuši me, čoveš. Ne, ne, sopi. Ne, imaš samo sopi. Napravio ti je Biljo. Tri, dva, pet, šest, još jedan. Nema vremena, imamo još. Svuda stavi samo. E, joj, sad imam pištolj, zapucala bi. E. Aha. Boga mi Rašo, napuni ti 7 tanjira. Napuni, dajte meni jednu celu za sina. Još 40 sekundi. Evo, ova je za mene. Gde mi je tanjer, eno mi ga tamo. Vi završite, ispržite ove. Jel mogu ja da završim ove? Pa ja sam završio tanjire, sad vi kako hoćete. Eto ga. Još 30 sekundi. Ajmo malo samo dekoracije neke. Pa nema šta. Opa, bato, a? Crven dač, a? Ti si mi sve naivna. 20 sekundi. Carica. Sad si izvučila. Kuhinje su ostale. E, što bi rekao... Što bi rekao Rambo Amadeus, samo sam je malo pjesa pod rukom. 9, 8, 7, 6, si vidio ovaj rad? 5, nisam, koji? 3, 2, 1. Gotovo! Bravo! Biljana je uspjela! Dragana je uspjela! Hvala! I nekako smo uspjeli da završimo jelo. I vreme je za degustaciju. Samo još kad bi znala tajni sastojak tog sosa, bila bi presrećna. Ne može. Ma može, ovo je edukacija. Šalim se. Pa da nije bilo Raše, ne bi ja to ništa uspela. Pa dobro, Raša je pomagao svima. Iskreno. Nesebično. Pijena. Mahinalno je obrisala sebe, pa kuhinju celu. Mislim, ja se stvarno izvinjavam, ali... Ja razmišljam da sam se vukla po kuhinji i da se nisam trudila. Bože, koliko li bi tek onda dobila, bilo bi minus 5, pretpostavljam. Prijatno, majke. Prijatno, izvolite. Prijatno. Boga mi, bit će Dragana, kako sam se nadala, dobro sam se udala. Samo još kad bi znala tajni sastojak tog sosa, bila bi presrećna. Ne može. Ma može, ovo je edukacija. Šalim se. Kisela pavlaka. Korijander, soja sos, limun, malo soli. Soja sos, znači. Jer je bilo većanje šta je, kako je, po mirisu, pa smo misli da je džumbir. Idemo kod Snajke. Prijatno, Snajke. Prijatno, izvote. Hvala. Prijatno. Boga mi ja, nešto tu, tamo, vamo. Aha, ovamo sve si. Pa da nije bilo Raše, ne bi ja to ništa uspela. Pa dobro, Raša je pomagao svima. Iskreno. Nesebično. Ja mislim da trebalo bi da je meso gotovo. Bravo. Šta misliš, početnička sreća? Ili Rašina sreća. Što je Raša tu? Lepo. Jeste. Sos ti je... Ne javi. Hvala, drago mi je. Probali smo oba jela. Vreme je da čujemo komentare i ocene Snajki i Majki. Tako je. Snajke, kako se snašla Biljana? Tanja, izvoli. Biljana se snašla i nekako se snašla. Uz pomoć vas, naravno, kao i sve mi. Ali... Testo je lepog, hrskavo, meso je uspjelo da se isprži, sos mi se sviđa, ali imam zamjerku jednu veliku. Slušam. Higijeni. Higijena? Higijena. Mahinalno je obrisala sebe, pa kuhinju celu. Mislim, ja se stvarno izvinjavam, ali... Dobro, dešava se, žurba, trema, panika. Jeste, ali... U redu, Tanja. Higijenu volim u kuhinji. Naravno, to je hrana koja se unosi u organizam. To nema da se voli, da se ne voli. To mora. Mora. E, tu, da. Nema šta. To mora. Okay. I koja je tvoja ocena? Moja ocena je 7. Sedmica, dobro. Ana? Zbog jela, mislim, nije naravno, to tako okay. Loše. Pa, s obzirom da se zbrzala, stvarno je ispala na kraju super.
naravno, zahvaljujući vama, sos je fenomenalan. Stvarno je fenomenalno, ali stvarno za higijenu, ja se izvinjam, ali moram da je dom šesticu. Dobro, okej, Ana, hvala. Jano? Pa ja se slažem sa njima, ne bih ništa dodala drugo, moja ocena je takođe šest. Hvala. Hvala. Meni se sviđa i testo i sos, ali stvarno je bilo poprilično dosta ispada i to je to. Ispada u kom smislu? Higijenskih ispada? Da, to je. Dobro, dobro. Ništa drugo, stvarno, jelo je odlično. Okej, hvala. Ocena? Šest. Šest takođe. Biljana? Pa slažem se, ja sam se zbunila, tu je bilo krša, loma, brašno na sve strane. Ja sam bila ono, malo tapkam ovde, pa onda obrišem kuhinju. To jeste, da. To jeste. A dobro, zbunjena si bila. Bila sam zbunjena. Ne radiš to svaki dan sigurno. Ma ne. Ne, ovo je bila trema i ovo je bila neka vrsta blokade. Da. Primetio sam to. Dobro. Hvala snajkama, vreme je da čujemo majke. Majke, kako je Dragana kuvala? Slavice, pucajte! Neću da pucam. Trudila se žena. Vremena nije bilo, tako da nije mogla na vreme da spremi. Dobro, tačno. Sedmica. Hvala. Gordana? Malo vremena za ovakvo jelo. Žena se zaista trudila, ali zaista se trudila. Ja bih zbog toga dala 8. Dobro, hvala. Mima? Isto za trud. 5. Hvala. 5 za trud. Svaka čast. Kako li pa vremena nema. Testo je živo. Dobro. Dragana? Meni se sos jako dopao. Šteta što nije uspela da još malo duže prži to, da ne bi bilo živo testo. Evo, za njen trud, sedmica. Hvala. Šta kaže Dragana, vi ste se smeli? Pa ne, ja... Šta je Mima rekla, petica za trud? Za trud, ja razmišljam da sam se vukla po kuhinji i da nisam se trudila. Bože, koliko li bi tek onda dobila, bilo bi minus 5, pretpostavljam. Da, dobro. Ne, da vam kažem, realno, ja ne znam koju bi ocenu dala da je neko od njih ovo spremila. Ja sam u startu rekla jako ukusno jelo. Ali treba dosta vremena, vi ste to odmah rekli. Bez 3 sata ništa manje, jer jedno sa minimum je 30 minuta da ostoji testo. Da, ali na početku je Raša to lepo objasnio. Jest. Mi ovde imamo sat vremena za kuvanje i mi ćemo praviti po tom vremenu. Zato sam ja suhvatila za glavu. I bilo bi testo gotovo sigurno, bez obzira da li njemu treba da odleži 3 sata ili 5. 5 minuta, bilo bi testo sigurno gotovo da ste vi imali sat vremena. To je bez pogovora. Aj da je bilo, recimo, da ste tanje razvukli. Recimo, kod Biljane je testo bilo tanko i onda je bilo... A čime je razvlačila? Kvagijom. Pa što mi niste tražili kvagiju, ona je tamo iza vas. Vidite tamo crveno-belo. Ja sam to... Vidite. Činio pa prst. Trebali ste da pitate. To je to. Snalažljivost u našim kuhinjama sve ima. Sve ima. Ono što nema nabrojićemo. Tako da je bilo tanje testo i da se niste igrali sa onim pletenicama, sve to podebljava testo. I samim tim termička obrada mora da bude duža. I to je ono, recimo, eventualno što vam ja generalno, da kažem, zameram. Ništa drugo. Lepo je i super je. Znate šta je empanada. Verujte mi, 20% ljudi u Srbiji zna šta je empanada, uključujući i kuvare u tih 20%. Ja nikad čula u životu. A ideš po restoranima. A idem po restoranima. Ja moram da se upoznam sa mojom čerkom. Znate koja još jela, niste vi čuli, ja prvi put ovog hotela. Pa verujem, sigurno. Verujem. Dobro. Čuli smo komentare i ocene i majki i snajki. Sada je vreme da nam se vrati Miloš, da vidimo šta će Miloš da kaže. Miloše, prijatno. Izvoli, degustiraj. Probat ćeš, Miloše, oba jela i onda ćeš nam prvo reći koje jelo je po tvojom mišljenju bolje, a onda i šta misliš koja od njih dve je pravila to jelo. Nisu neke obilne porcije, ne znam šta si očekivao, ali to si dobio. A sos je pravio Raša. Što ga baš nešto i ne zanima. Da. Ne planira da... Pa dobro, možda ne voli sosiće. Aha, evo sad će to. Možda neće da meša ukus, evo sad recimo je malo probao.
Miloš nešto razmišlja. Prvo, Miloše, koje jelo je bolje? Tu su negde. Pa slična su, da. Da, možda za nijansu. Ovo... Levo? Da. Ko je pravio? Ja mislim da je ovo Majka pravila, a ovo desno Snajke ili ti. Miloše, pogodio si! Bravo, Miloše! Svom timu si doneo dodatni bod i osvojili ste dnevnu nagradu. Bravo! Hvala. I stigo smo do kraja naše edukativne nedelje. Gledajte naš subotni specijal i saznajte kako se koji tim rangirao. Vidimo se sutra, prijetno. Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Ima što i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu, pekla u crvenu.